pričati. Jebote te hljeb. Zlolo, evo ga tu kod mene u čatu. Evo ga kod mene u čatu. Pozdrav za tebe, Zlolo. Veliki pozdrav za tebe. Šta ima, jesmi dobar, brate moj. Evo ga, evo napisao Zlolo komentar. Kaže, napravio sam dramu sa tim streamer godine. Čovjek napravio klip. Onako, fan made streamer godine. Onako za svoje subscribere. Ima 1000 pregleda taj klip. I brate, svi streameri oko toga, reakcija, ko će biti prvi, ko će biti za njih, ja mislim da ovo, ja ovo, ja, brate moj ba. Hajde je Mira napravila organizatorka Balkan Tube Festa za votanje. Al Clipper Zlolo, evo ga tu u čatu ba, on napravio to ba. Ko da je Pink organizovao, jaba. Ali kad neko kaže boli me Tuki, kao? Ništa ne zna kao boli ga Tuki kao. Zamisli kad je Zlolo ovo uradio, šta bi Pink tek uradio od nas, pa... Jaba, ali realno! Ni za jednog streamera nije rekao boli me Tuki samo za mene. Pa to je loše, brate. To je baš ono disrespect. Umjesto da kaže svaka čast za streamovanje. Zlolo! Iskreno! Iskreno! GG za tebe! GG za tebe! Napravio si, brate, foru što ni jedan Clipper nije mogao da se sjeti. GG. Još si posvađao pola njih. Još si posvađao pola njih. A nemaš ni 1000 pregleda na klipu. Brate, bez jebancije. Majkem sad. Brate. Bez jebancije sad. Napravio si klip od 1000 pregleda. Učinio si, brate, da pun kurac, brate, streamera reaguje na to. I da se bune, mislim, ne sad svi streameri. Ne svi streameri. I da se pola bune jedno na drugog zbog tog. Još ti dramu napravio na to. GG, brate moj. Još ti klip ima 1000 pregleda. GG, brate, iskreno. GG, brate moj. GG, brate moj. Ne, bez jebancije. GG, brate. Faka GG. Uspio si, brate, bogam. Znaš kako kažu, brate? Dok je budala, tu je i para. Što sam ja pravio reakcije rentove i distrekove? Eto ti odmah najiskrenije da ti kažem. Da nisam...